kaš, a meni je potrebno malo više nego da njega djeluje trevica ljubav, a ne kao na ovu. Eno da Damija ljudi mojimo. Ortaci moji, došlo je vreme za promenu. Kada si lud? Možda sam lud, a možda i zaljubim. Sada vam kažem, ukućen sam na delu. Znači, tvoje mate rekla istinu, zaljubio si se u nju. Jesam. Znači, ona malo sad ti je ukrlo. Sad vam pokažem. Šta ću sad vratiš? Moram se ponašati kao pravi muškarac, da bi je vratio nazad. Mislim da neće to začekati. Sandra! Sandra?